Zvezdan Bradić, sekretar Crvenog krsta Čukarice. Dobro vam došli u jutarnji program televizije Studio B. Evo za pa manje od sat vremena je tako počinje jedna lepa humanitarna akcija i došli ste da nam to najavite. Dobro jutro i hvala vam na pozivu i hvala vam što podržavate ovakve humanitarne naše aktivnosti. Naravno, danas je akcija davanja krvi malo drugačije od uobičajenih jer se radi o akciji koja ima međunarodni karakter. Danas su naši gosti, dobrovoljni davoci krvi iz Republike Srpske i Crne Gore, iz više gradova i nekoliko gradova iz Srbije. Moram da kažem da je ova akcija organizovana na inicijativu Udruženja davalaca krvi Čukarica, znači zajedno sa nama i turističkom organizacijom Čukarica i naravno uz veliku pomoć gradske opštine Čukarice. Da. Koliko je važno da se organizuju ovakve akcije? Vidite, mi se trudimo da davanje krvi bude svaki dan negde u Srbiji. Znači, Crveni krst i svaki dan ima negde akcija. Rećemo, specifično je da na Čukarici danas biti dve akcije davanja krvi. Pored ove koje imamo međunarodni karakter, imamo još jednu. I naravno da je važno. Znate, krv je nešto što ne može se veštački napravi. I dokle god ne bude medicina ili nauka u stanju da napravi jedini način da se spasi život i da se pomogne ljudima kojima je ta krv potrebna, a to su pre svega pacijenti na operacijama, onkološki pacijenti i drugi, jedini način da im se pomogne je dobrovoljno davanje krvi. Više krvi deo nečiji život ceo. Da, vaše krvi deo nečiji život. Da. Tako je. Svaki odrastao čovjek od 18 do 65 godina, teži od 50 kg, dobrog zdravstvenog stanja, može da dovoljno da krv. Znači, potrebno je 15-20 minuta slobodnog vremena i dati krv. I ta jedna krv može da spasi do 3 života. Ta jedna doza krvi, a to je od 450 ml, to je nešto što ne šteti našem organizmu naprotiv, a zaista može da znači život ljudima kojima je to potrebno. I ja apelujem na sve naše sugrađane, na sve stanovnike Republike Srbije da odvoje tih pola sata, 20 minuta svog vremena, kada god su u prilici i da dobrovoljno daju krvi. Da kažem, to je jedini način da se pomogne ljudima kojima je taj vid pomoći potreban. Akcije dobrovoljno davanje krvi su svaki dan širom Srbije. Zamolio bih sve građane, u svojoj najbližoj opštinskoj organizaciji mogu dobiti informacije kada su akcije dobrovoljnog davanja krvi i mogu da daju krvi, kažem, na taj način pomognu. U Beogradu je to i ima još više mogućnosti, osim tih akcija koje mi organizujemo. Postoji tri transfuziološke službe, Institut transfuzije krvi, KBC Zemun, ovde u vašoj blizini i Vojno-medicinska akademija. Evo, mi danas radimo i sa Vojno-medicinskom akademijom i sa Institutom za transfuziju krvi i, kažem, apelujem na sve ljude, pogotovo u ovom letnjem periodu, kada su godišnji odmori, mi pauziramo, mi imamo odmore, ali ljudi koji su bolesni, kojima je neophodna hirurška intervencija, za njih nema pauze i apelujem na sve ljude, dobre volje da se dozovu da daje krv. Je li ovo prvi put da se ova ovakva akcija organizuje? Ovakva akcija na Čukarici, ovo je drugi put, prošle godine je bila prvi put. Ove godine drugi put. Radi se o ljudima koji se već više decenija druže, to su stari, višestruki dobrovoljni davaoci krvi i koji na ovaj način podržavaju i promovisanje akcija dobrovoljnog davanja krvi i uopšte dobrovoljno davalaštvo krvi, tako da i naši davaoci Čukarice idu u goste kod prijatelji koji su danas naši gosti i, kažem, na taj način se pre svega populariše dobrovoljno davalaštvo krvi kroz lični primer. Kažem, radi se o ljudima koji su svi višestruki davaoci krvi i ono čime se mi ponosimo generalno kao i, znači, naravno i Udruženje davalaca krvi, ali i mi kao Crveni krst, da je većina naših članova i većina naših zaposlenih, svi su dobrovoljni davaoci krvi. Da, da. Pa mi, rekla sam to, redovno odlazimo do Instituta za transfuziju krvi Srbije, odakle se uključujemo, apelujemo i tako dalje. I sada, onako, kako bih rekla, menja se to iz dana u dan, pa čak možda ne zavisi ni od vremena toliko, ni kad je previše koja je temperatura, pa se iznenade, na primjer, na institutu da dođu ljudi. Čak više možda čak
takvi dolaze kad je neko ružno vreme. Sad ja ne znam da li je zaista moguće da moramo non stop, da moramo svakodnevno da radimo te najave, ta uključenja, izveštaje, pa evo kažem konkretno, mi odlazimo redovno do Instituta za transfuziju krvi Srbije u Svetog Save, naravno i kada vi uvek imate neku ovakvu akciju i kada je nešto važno, mi smo tu i to propratimo, ali evo, to je moje pitanje, da li je moguće da mi moramo stalno nekako da podsjećamo i da pozivamo na to da zaista oni koji mogu dođu i daju krv. Reći nešto, uloga medija u tom delu je zaista izuzetno važna. Znači, i Studio B i mnoge druge medijske kuće zaista nam pružaju podršku u tome, ali očigledno je da moramo da stalno podsjećamo. Reći vam jedan podatak, mislim da ne grešim. Za prvih 7 meseci mi u Beogradu imamo nekde oko 1000 jedinica prikupljene krvi manje nego prošle godine. Manje. Tako da je svaka prilika poput ove danas i toga što vi radite, promovište to i kažem i drugi mediji, vrlo važno da podsjetimo građane na značaj dobrog davanja krvi. Šta je razlog da je manje? Nedovoljno priča o medijima o tome, mada ja ne bih rekla, jer zaista se priča. Šta bi mogao da bude razlog? Pa, imam, ja pretpostavljam, kažem, nisam ni ja, ne mogu da garantujem da su to jedini razlozi, ali mi imamo nešto malo manje stanovnika nego što smo imali u ranijem periodu. Imamo i jedan povećan broj ljudi koji koriste neke medikamente, što ih sprečava da budu dobrovoljni davaoci krvi. Nažalost, i stariji smo kao nacija. I možda malo promenjena vlasnička struktura preduzeća i zaposlenih, pa je to malo teže nego što je nekada bilo. Kažem, mislim da su to osnovni razlozi zbog čega je nešto manji broj davalaca krvi, ali mislim da smo mi human narod i da po pravilu se odazivamo. Evo, pogledajte, recimo, zato kažem da su mediji bitni i podsjećaju, kada se dogodi neka nesreća, kada se apeluje za konkretnog čoveka ili je bila neka saobraćajna nesreća, znači ljudi se stvarno dozovu i to bude broj koji je nepotreban toliki u tom trenutku. Hoću reći da ljudi... To i gledamo i vidimo. Hoću reći da ljudi hoće, znaju sam, i zato kažem da je važna uloga medija i podsjećanje na... da je to svakodnevna potreba. Je li imate prosto neki podatak, jer znate koliko se mladi ljudi uopšte odazivaju tim takvim pozivima, koliko odlaze da daju krv? Koliko su svesni toga da oni, naravno ukoliko su zdravi, ukoliko mogu, da odu da daju krv, jer su svesni toga koliko oni nekome zaista mogu da spasi život? Mi se trudimo da im ukažemo na značaj davalaštva krvi. Mi to radimo, mi to počinjamo da radimo sa decom još u osnovnoškolskom uzrastu. Mi raspisujemo konkurs Krv život znači, gde deca dobijaju prve neke informacije o tome koliko je važno dobrovoljno davanje krvi. Naravno, u srednjoj školi se to intenzivira. Mi obilazimo sve srednje škole u Srbiji, naročito učenike trećih i četvrtih razreda. Pričamo o tome, zakazujemo akcije i tamo se održava akcije. Naravno, akcije se održavaju i na fakultetima. Mislim da mogu da budu na jednom višem nivou, ali je zaista potrebno stalno podsjećanje. Da, da. Hoćemo malo da kažemo nešto i da iskoristimo ovo vaše gostovanje, da nam kažete i generalno što se tiče akcija Crvenog krsta i prosto, evo, jeste novi početak od 2. septembra, mislim, što se tiče školske godine i onda mi sve, a i boga mi sezona počinje, mislim, sezona, umetnici se vraćaju polako u pozorište i počinje da se pripremaju za novu sezonu, pa onda nekako uvek volimo da kažemo da je septembar početak za sve. Kako je to kod vas? Kod vas nema odmora i uvek su neke akcije, ali ajde da kažemo. Vi ste delimično odgovorili na pitanje. Ja sam postavila i odgovorila. Delimično odgovorili, znači mi zaista nemamo pauzu u radu. Evo, pričali smo o jednoj vrlo važnoj temi, dobrovoljno davalaštvo krvi, pogotovo u letnjem periodu kada je nema dovoljno, mi se tu maksimalno angažujemo da bi motivisali što veći broj sugrađana, ali imamo i niz drugih aktivnosti koje su preko cele godine, recimo. Mi se trudimo da pomognemo socijalno ugroženim ljudima. Evo, recimo, mi konkretno u Čukarici, sinoć smo delili u 7:30 100 paketa u saradnji sa bankom paketa hrane
u saradnji sa Bankom hrane Vojvodina i kompanijom Delez. Svakodnevno preuzimamo određene količine voća i povrća i delimo našim najsiromašnijim sugrađanima. To rade organizacije Crvenog krsta širom Srbije. Ovo leto je obeležilo da su u brojnim odmaralištima Crvenog krsta, što u Srbiji, pa i u Baošiću, Crnoj Gori, je ogroman broj dece u stanju socijalne potrebe letovao, provodio jedno sjajno vreme, družili se, gde su bili naši volonteri koji su ih edukovali o nekim aktivnostima Crvenog krsta, tako da leto je nama bilo ispunjeno zaista, ali ono što vi kažete, septembar je početak školske godine, a mi, naši najznačajniji partneri u radu su škole i učenici u tim školama. I sada se pripremamo za jedan ozbiljan rad s njima, a u školama imamo zaista dosta programa. Radimo prvu pomoć, gledamo da obučimo što veći broj dece za prvu pomoć. Radimo promociju tih naših humanih vrednosti. Značajne su i zbog davalaštva krvi, između ostalog, i drugih stvari. Imamo kvizove, obuke, tako da ima dosta aktivnosti u školi. Naravno, ta socijalna delatnost, pomoć ljudima, inače, osnovna misija Crvenog krsta je ublažavanje ljudske patnje i mi se trudimo zaista da budemo u tome svakodnevno. I Crveni krst kao najstarija humanitarna organizacija u Srbiji uspeva da u dobrom delu odgovori na te potrebe. U 79 organizacije u Srbiji, opština u Srbiji, Crveni krst inače ima i svoje narodne kuhinje, u drugima to rade lokalne samouprave. Tako da imamo aktivnosti koje nisu sezonskog karaktera, nego cijele godišnje. Naravno, to sam i očekivala. A kažete mi, vaši volonteri su to mladi ljudi, koliko mladi, evo ljudi, pričala sam i pitala sam vas koliko se odazivaju na akcije i idu da daju dobrovoljno krv, a koliko su prosto deo vaše ekipe, tima Crvenog krsta? Evo, reći ću vam jedan podatak za Čukaricu. Možda bih mogla i malo šire, ali ono što znam. Znači, mi zaista se ponosimo našim volonterima. I nemamo tu podelu na mlade i stare. Znači, mi imamo volontere, što bi rekli nekad kao politikni zabavnik, od 77 godina i tako je to i danas. Znači, naravno, sa tim silnim programima u školama mi uvek regrutujemo nove volontere, nemamo problem sa podmlađivanjem ovih volontera, ali se trudimo da što veći broj njih zadržimo. Mi sad imamo volontere koji imaju 85 i više godina i kojima, boga mi, mnogi mlađi mogu da pozavide na njihovoj aktivnosti i vrednosti. I energiji. I energiji, tako je. Jeste. Jel možemo još jednom da najavimo akciju danas Kulturni centar Čukarica. Akcija je od 8 do 14 časova. Pozivam sve naše sugrađane, ne samo Čukaričane, sve građane Beograda da danas, ukoliko su mogućnosti, odvoje tih pola sata vremena, pridruže se jednom karavanu humanih ljudi iz Republike Srpske, Crne Gore, cele Srbije i naravno nas sa Čukarice, budu naši gosti danas i dobro nam daju krv. Da, eto, hvala vam što ste bili gosti jutarnjeg programa Televizije Studio B, koliko je, evo sada, 7 sati 30 minuta, za nekih 30 minuta zapravo počinje ta akcija. Zvezdan Bradić, sekretar Crvenog krsta Čukarice, bio gost i najavili smo ovu lepu akciju i svakako uvek apel, mi kada odemo do Instituta za transfuziju krvi Srbije u Svetog Save, uvek kažemo ukoliko možete, ukoliko ste zdravi, dajte krv. Samo još jednom da ponovimo slogan ove današnje akcije. Vaše krvi deo, nečiji život ceo. E, to. Tako je. Tako. Hvala vam još jednom.